Danas organizujemo BizUp meetup konferenciju namenjenu inovacijama u Microsoft Business inovacijama. Svi oni koji danas dođu ovde imaće prilike da čuju najnovijim trendovima i inovacijama u ovoj oblasti. Mi ove godine konferenciju organizujemo uz zaista veliku podršku grada, Ministarstva nauke, tehnološkog razvoja i inovacije, ali i Tiger Tiresa i firme Docentric iz Slovenije. Nama je veliko zadovoljstvo da smo učestvovali i da smo deo ove konferencije. Na taj način tradicionalne konferencije, IT konferencije koje Zip Center organizuje na godišnjem nivou, dobijaju na značaju. I ove godine nam je zadovoljstvo da konferencija ima i međunarodni karakter. Imamo goste iz Makedonije i Slovenije, zaista stručnjake iz ove oblasti koji će se ovde nalaze i u svojstvu govornika, ali i u svojstvu učesnika. Zadovoljstvo nam je da smo upravo u novom prostoru renovirane zgrade Doma vojske, koje smo pre nekih mesec dana i svečano otvorili i sada stavili u funkciju organizacija ovakvih događaja i drago nam je da pokažemo da Pirot ima kapacitete za organizaciju ovakvih događaja, ali i interesovanja zajednice da se uključe. Ja bih zaista se zahvalila celoj zajednici koja se sa velikim zadovoljstvom uključila u organizaciju ove konferencije i svako u svojih mogućnosti zaista dao doprinos da ovo danas izgleda ovako. Nadamo se da je ovo samo početak i da će postati tradicionalna konferencija.